Ćao ljudi, dobrodošli na klip, idemo i danas ovaj drugi klip na kanalu. Tu je sa mnom kao i obično Stefan. I danas imamo drugu epizodu koja će dalje od više skočiti. Ja sam prvi ovaj više. Dobro, prvi skače i nećemo... Ko? Nećemo snimati onaj kanal gdje se znao. Dobro, da. Evo, sada napadam svi sami. Da, ima da se popasimo na drljače. Oh, fuck, i ovdje piše. Slabo sam skakio. Ajde, skaki, ne bože. Skaki. Ljudi. Kako se stalo zna? Kako se izblabiro? Ja se najslabije skakio. Jedino za mene. Za bolje. Idemo dalje. Igramo za tri. Ko izgubi tu rundu, taj skide jaknu. Ja ću se smrziti. Ja, brate, ja ću se već smrziti. Uvijek od se stavio ruke. Sad ti prvi staviš. E, ja sam VIP. Tri. VIP, ja. Četiri. Čak, ovo moram još malo. Tim. O, pozor. Kroz prozor. Sad, skači. To, 10, tu. Ne, malo nazad. E, tu. Skaču. 3,